gioco. Un po' muovo sempre. Gli Adam Basic, ovvio. Dai biriš znači kako će da vas jebu u glavu, brat. Ajde, sad ćemo ovdje i sačekat ćemo jedno 5 sekundi. Da ako oni budu invadovali kojem slučaju. Evo se. Alfa ko je, alfa ko je? Udaraj ga. Pusti. Naj, jebi ga. Ovaj kreće top side kako ja vidim. Upravo naš se. Uredi. Ko mi kanala? Ja dođem. Aha. Nice. Nisam vidio da je Vital, brate. Ono da sam mislio jako me pogodi se. Aha, idem dole. Čemo? Na low sam poprilično, ali mogu ti pomogu. Biće ti... Uman kuza se kuza. Mhm. A? Ako ti tkurču, bijemo ga. Stižemo ga, stižemo ga, stižemo ga, verujem. Ajma, vidim, vidim. X. Viš. Eto, slušam ja, Diamond Kolo. Imali smo ga, samo nisam računao da sam u backup i vratili si spelo. Dobro, nema vas. Da se ne, da se ne. Ovdje gdje smo. Okej. Tehnilevu. Bra! Ne mogu da verujem. Ne mogu, ja, zaći iz igrice. U ludilu ne smije da se dešava, brate. Za malo, brat. Dobro, samo što na tiru ću ima kilo dola. Uvod smrta, a? A, ima je on. Ma da nema je. Ima W. Ima, ima move. Brate, mili. Ono. Viš i koliko je on random ovo W je bacio, brate. Znači katastrofa. Imaš ulti, nemaš ulti, ništa, pazi. Sada ću ga iskrivim, bre. Idem tu. Prvo ga izbitam. Evo ga. Prvo defanzivno je, brate. Ostavi ga, bre. Nice. Uzo ga, bre, smite. Ja bi se trebao da swapujem. Da, swapovali su, idite gore. Dođemo, bo ne krene neko. Ti jesu. Hajdemo svi, ajde. Moram baći blush. Ja, ne, bacao nogu on kjesu, da ne može baciti što što godarate. Najsu. Ide ti tu kivo. Hajde odi. Hajde mi je. Malo čekamo, dobro, ne moraš baš sve da uzmiš. Dobro, iskreno nisam te da ukratio mumu, ali ne znam kako sam ubao dobro. Nisam sve, on nije došao samo putač baci basic za kill, to je to. Nisam baci basic double V. Tu je Nautilus, aj kreći. Što nja ide? Vidim da leđe. Mrtva ova. Dolazi ovdje Lucian. Ide ulti. Uniša mače ulti. Može ga pogađam. To je to. Ide mi jako tamo. Daj to, da mislim da nećeš da ga stigneš. Ga imaš? Imaš. Lagano. Karaj Luciana. Samo Luciana karajte. Koliko? Jebi ga, ne udari mene, bret. Skoči na tebe, ali ne vez. Ja prijedno, nisam, nisam, nisam skočiti. Ovo me ubio. Pazi ulti urlot. Ajde, brate. Udari me auto tekom. Unlucky. Da si znao da će skočiti. Kare, da će, budu samo na te, ali pazi ti. Brate, 5 puta sam ga udario u taj četvrti vital spot. Znači, 5 puta, 100%. Ne može niko da mi kaže da nisam ga udario sad, sa gornje strane. Kada gori, ja sam s njim. Znači ti je uce. Ovaj, nauči. Mrš. Nabada. Koliko sam clean. Ovaj.
Jaaa, no nema gde gore. Ovo te u 7 kilova ima, bret. A šta bi te druga šta ja pričam na telefonu jedan sad? Aj ti meni, aj ti meni. Polako, polako, bez nervoze. Ne bro, ja priču sa njom u jedan sad, bret. Dakle, imam toliko tema, brate. Ovo su ver bros, čuti. Ono. Ne. Brate, ono, samo igriće, brate, stavi telefon. Povuci, kibo, brate, ja... Ja sadje bega, babe, ovo sada, pa pegaj. Evo, bro, ovako možda izgubimo, brate. Ma ja sam mrtav. Treba sam te samo da pustim da umreš, brate, i da ono, i odjebem odatak. To sam ti rekao. Bukvalno sam final boss gibi, brate. Gledaj. Radi barona. Oni će barona. Ja sam za 13 sekundi tu, batite mi neki ward, ovde ili ovde. Jel imaš travi ward? Gledaj što su low. Aj, ovdje. Au. Brate mi, samo mi brat. Aha, vidim. To je to. Ma, nice. Ne mogu da dođem, brat. Oni će pusti. Uči, bre. Ma šta, bolj. Fix. Hoću, brat. Ko je uzu barana, jaju ti, brat. Ne. Pogledaj što ću smite, molim. Ne izabila. Piši AK Light TV, stolen bar. Triple kill. Ugojeg što sam ja ubio, brate. Ne, urbit. Da li dudara ima ovaj plant ovde, a? Udari. Ej! Ej! Idem. Uf. Ovo boli, brat. Ne da boli. Ja, brate ga, ja sam sigurno ubio. Evo ti, buco! Opa. Koristi, baš. Nije ovaj buđavaj. Ne, I like you to deeply apologize. Treba mi pomoći, ovo free kill, bre, čo. Pa evo, bre. To je... Ja tu svojim. To ucijam, brate, jebote. Djoka. Pomogu sam ti. Jedan basic, ja mislim da je ovdje ovdje. Ne, znam šta je bilo, ali znam da sam ga zgužvao. Da, završimo game, ali da... Uživi samo sin, nema mana, ovo možemo pa. Skoči nama, skoči jedan i vrati to. A recimo... To ti priča. Samo mi treba, brati, jedno desetak minuta se naviknem na heroja i to je to. Samo treba da te nosimo prvi 5 minuta. GG, VP. Igrao si solo, ovo je igrao.